Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poznatima Voca. A za vas spremili smo ove priče koje gledamo u nastavku. Pa ne mogu kažem da bih zabranio, jer stvarno nije to u redu, da svako ima pravo na umetnički izražaj, ali imaju neki tekstovi koji su mi baš onako... da motivišem da onako izvuče iz sebe maksimum i da uvede neke lepe navike u život. Tako da to mi je negde onako hobi i zaista uživam u tome. Vrlo sam, kao što vidite, angažovan ovih dana. Za sve ljubitelje blizanaca imamo lepe vesti. Publika će opet imati prilike da ih sluša u Beogradu. I to prvo Nenada, koji je zakazao svoj koncert za 7. novembar u MTS dvorani. A zatim i Peđu 22. i 29. novembra u Sava Centru. A naš sagovornik ovoga puta bio je Nenad, koji je govorio o novoj duetskoj pesmi koju je uradio sa Slavicom Ćukteraš. Zdravo, Nenade, predivno izgledate, kako ste? Hvala puno, evo super sam, hvala Bogu, odlično. Kažite mi, koje projekte spremate sledeće? Pa ja stalno spremam neke projekte. Sad ova prva stvar je 7. novembar, moj koncert u MTS dvorani. Kakvu atmosferu očekujete na koncertu? Pa mislim da će biti jako lepa atmosfera, jako pozitivna atmosfera. Ja imam dosta balada koje ću da pevam u prvom delu, posle ću pevam malo brže pesme, malo da napravimo štimung, ali mislim da će bude baš onako jedno lepo veče. Za svakog po nešto, malo emocije, malo nešto za džusku. A kojom pesmom planirate da otvorite koncert, ako nije tajna? E pa sad još to nisam razmišljao o tome, vidiš. Imam dosta pesama, ima jedna pesma koju sam prvu napisao od kako sam krenuo da gradim, da kažem, ovaj novi deo svoje karijere. Kako sam krenuo svoj YouTube kanal da gradim, prva pesma se zove Ma ko to kaže. Možda je ona zbog te simbolike, možda otvorim s njom, a možda i ne, još uvek ne znam. Ma ko to kaže da može da se preboli kada se stvarno voli, taj nikada nije voleo. Ljubavi nikoga nisi volela, čas mene, a godine one bar uvek leče sve. Ma ko to kaže? Koja je vama lično pesma najdraža vaša? Pa moja najdraža pesma, kako kažu autori za pesme, sve su pesme ko moja deca. Ovo je moja najdraža pesma, je pesma Kuća. Ali ima još dosta jako dragih pesama mojih, kao recimo što Kako sam tebe voleo, Šta li radi ona noćas, Zanemim, to su sve ove nove pesme koje sam pisao za sebe. A imam i pesme stare koje sam pisao za druge kolege, za druge pevače. Najdraža mi je od starih mojih pesama pesma koja se zove Preći ću na stvar, pisao sam je za Sašu Matića, ali naravno podjednako su mi drage i Nema te nema, za Pevića što sam pisao, Gaz do daske, onda gde sam bio kompozitor tu na toj pesmi za Petra Mitića. I ima dosta pesama dok sam se bavio, da kažem, produkcijom i komponovanjem za druge pevače. U toj sam kući nekad davno, ja detinjstvo proveo. U toj sam kući nekad davno, ja detinjstvo proveo. A koje je vaše mišljenje o novim muzičkim trendovima, s obzirom da su mladi počeli da slušaju muziku koja je malo drugačija? Pa moje lično mišljenje, meni lično ne prija ta muzika. Ja ne mogu da slušam tu muziku i da nešto uživam u toj muzici. Ali razumem da klinici mogu to da slušaju, pošto to odgovara više tim mlađim nekim naraštajima. Njima su ti tekstovi vjerojatno zanimljivi, mada ima dosta tekstova koje ja... Pa ne mogu kažem da bih zabranio, jer stvarno nije to u redu, da svako ima pravo na umetnički izražaj, ali imaju neki tekstovi koji su mi baš onako bez veze jednostavno. Ali ja samo mogu reći da to meni lično ne prija i ja to ne slušam i ne pravim tu vrstu muzike, ali naravno svako ima pravo da se izrazi na način na koji želi. Sa kojim kolegom biste voljeli da sarađujete? Pa ne znam, ima više, nisam toliko nešto razmišljao o tome. Sada sam snimio jedan duet sa Slavicom Ćukteraš i pesma je jako lepa, zove se Najdraže ništa.
nju ćemo da izvedemo premijerno večeras. I za kraj, s obzirom da je 2024. godina pri kraju, da li ste zadovoljni ovom godinom i da li ste postigli sve ciljeve i planove koje ste zacrtali? Pa ja sam zadovoljan. Ja kažem, cilj je jako bitna stvar. Znači, čovjek treba da bude usmeren, da ima neki cilj u životu čemu teži, ali mislim da je još bitnije put do tog cilja. Najbitnije u stvari da uživaš na tom putu. Svaki dan uradiš jednu stvar koja te približi tom cilju i da se zbog toga osjećaš još bolje. Tako da je meni ova 2024. godina, kao i prethodne godine, bila jako, jako lepa, pozitivna. Svakim danom sam gledao da napredujem i da se približim svom cilju i to ću i da nastavim da radim. Hvala puno. Hvala vama. Stigli smo do dela kada ćemo pogledati šta su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama i o kome su to portali najviše pisali. MC Stojan je objavio sliku sa devojkom uz pesmu Ženim se. U komentarima se nižu čestitke, a na nama je da zaključimo koja je devojka osvojila Stojanovo srce. Milica Veličković ima podršku brojnih javnih ličnosti, međutim pevačica Vesna Vukilić-Vendi ima drugačiji stav, pa pogledajte šta je izjavila. Adriana Lima, sinoć na reviji Victoria's Secret brenda, imala svoj veliki povratak na modnu pistu. A društvene mreže nisu prestajale da bruje o njenom zapanjujućem izgledu. Marina Visković važi za jednu od najzgodnijih pevačica na našem estradnom nebu. Svoju ljubav i strast prema sportu pretočila je u svoju sportsku aplikaciju, kako bi pomogla i drugim ljudima da treniraju i ostvare svoje idealne rezultate. Zdravo Marina, predivno izgledaš kao uvek. Kaži mi za početak kako si. Fantastično, kao što i izgledam. Tako je. Koje projekte spremaš? Otkri nam nešto. Pa spremamo nove pesme. Sada je izašla pesma Boliću te zauvek. To je negde najava onoga što vam pripremam. Ne znam ništa što se tiče datuma sada da vam obećam, ali da vam kažem da se intenzivno radi na pesmama i na spotovima, to je definitivno. Da li su sve singlovi ili su dueti? Pa singlovi su za sada, bit će i dueta, samo to ćemo otkriti kada dođe vreme za to, ali spremam sada par još nekih pesama koje treba da izađu. Spremam aplikaciju sportsku, Fit and Fabulous, to sam već najavila na mom Instagramu, tako da voljela bih da napravim jednu zajednicu ljudi koja će zajedno sa mnom da napreduje i da ostvari neke zamisli što se tiče svog fizičkog, boga mi i mentalnog, da kažem, dela ličnosti i izgleda. Mislim da drago mi je da mogu nekoga da motivišem da onako izvuče iz sebe maksimum i da uvede neke lepe navike u život. Tako da to mi je negde onako hobi i zaista uživam u tome. Vrlo sam, kao što vidite, angažovana ovih dana. Ja nisam rođena da kupim. Šta ćeš ako sad poludim, pa se s tobom probudim, ode pa te ostavim. Ne volim kad se zaljubim. Znam to više nije stvarno. Čitaj mi sa usana ili da ti šapnem da to što želiš nisam ja. Zato ne ljubi me, samo sam iskrena, ne ljuti se. Ispred mene sve je ravno, sve se srušilo odavno, nisam navikla na smeh. Zato ne ljubi me, samo sam iskrena, ne ljuti se. Ako mi se svidi malo, pa mi ipak bude stalo, i za tren mi vratiš sve. Dosta radiš, dosta nastupaš, ja sam eto svedok toga, vidjela smo se pre neko večer da. U klasi, ali moram da te pitam kako izgleda tvoj savršen dan, kada znaš da nemaš obaveze, šta tada radiš? Tada spavam, ležim, mackam se kremama, ležim u nekim pamučnim stvarima sa svojim psom, gledam serije, filmove, to mi je opuštanje i najveći, da kažem, blagoslov je ugasiti telefon.
Svakako da jeste, ali da. Tu su i putovanja i nastupi u dijaspori i negde se najviše priča o tome koliko naše izvođače zapravo ljudi u dijaspori priželjkuju i jedva čekaju i vole. Pa kaži mi, kakva je atmosfera tamo? Pa, mislim, atmosfera je super, međutim, ja sam se više sada povukla, da kažem, nekom studijskom radu, tako da čekam da izađu nove pesme i albumi i volela bi da imam jedan koncert, eto, da krenemo tako, pa lagano. Svakako verujem da će publika da prihvatite nove pesme, isto kako smo prihvatili i ove stare. Ja se nadam, bit ću presrećna. Ne volim kad se zaljubim, znam to više nije stvarno. Želiš nisam ja, zato ne ljubi me, samo sam iskrena, ne ljuti se, ispred mene sve je ravno, sve se srušilo davno, nisam navikla na sve. Za kraj moram da te pitam, dosta se negde priča o tom famoznom bakšišu, cenama, tezgi i ostalo, pa kaži mi koliko si ti šuški onako najviše uzela i na šta najviše voliš da potrošiš kao žensko? Joj, ne znam, što se tiče tog bakšiša, bilo je, ne sećam se stvarno, ali nekako ne pridajem tome sada da kažem neki preveliki značaj. Da bi se sada sećala neke cifre, a volim da potrošim na putovanja. Garderoba, kako si, šopiholičarka ili pa, nisi? Pa ne volim da kupujem garderobu, verovali ili ne, šoping me baš umara i treću je. Koliko ti vremena treba da se spremiš za izlazak? Pa zavisi kako kad. Kada me spremaju drugi, potrebno je 2 sata, a kada se spremam sama, mogu i za 10 minuta, mada ja volim da izađem, mislim, potpuno opušteno i ne volim nešto ni da se šminkam, ni da se sređujem preterano, privatno, tako da mi malo treba. Poštovani gledalci, toliko za ovo izdanje emisije WhatsApp. Hvala vam na pažnji. Mi vas očekujemo i sutra sa nekim novim pričama zabeleženim oštrim okom našeg objektiva. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Vidimo se!